Krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva Republike Srbije od zarazne bolesti COVID-19 predložio je danas nove mere za suzbijanje epidemije. Dakle, danas je na sednici krizni štab doneo odluku da se pooštre mere, da od sutra do ponedeljka režim rada bude, režim rada i života praktično bude kao prošli vikend, dakle da se od večeras sve zatvori i da taj režim bude sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja, onda ćemo od ponedeljka videti. Dakle, nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radit će prehrambene prodavnice, radit će apoteke, benzinske pumpe, sve, dakle, ono što je neophodno za koliko toliko normalan život, potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju i ovo je pre svega kao podrška našim zdravstvenim radnicima i našem zdravstvenom sektoru. Ovo je zaista u pravom smislu te reči kompromisno rešenje zato što su oštre mere, ali su u ovom trenutku na snazi 5 dana, iako je medicinski deo kriznog štaba tražio da one budu najmanje 14 dana. Da li će se one od ponedeljka, odnosno sledeće nedelje, produžiti ili ne, zavisi ponovo, kao i svaki put tokom ove pandemije, od svih nas. Ja apelujem na maksimalnu disciplinu, na razumevanje situacije u kojoj se nalazi naš zdravstveni sektor i naši zdravstveni radnici koji rade u ovako užasno teškim okolnostima već evo sada godinu dana, i da pokušamo da pomognemo njima, da pokušamo da zaštitimo njih i da pokušamo da zaštitimo njihove porodice, ako već neki od nas nemaju dovoljno razumevanja da zaštite sebe i svoje porodice. Dakle, ovo je kompromisno rešenje. Kao što vidite, zaista smo dugo i žustro razgovarali oko mera. Pokušavamo i dalje da nađemo najbolji mogući balans između 3 stvari. Zaštite zdravstvenih radnika, zaštite radnih mesta i podrške privredi, i kao 3. stvar, mentalnog zdravlja nacije, jer je zaista i svima nama teško da živimo u ovako nenormalnim okolnostima, evo već preko godinu dana. Mi ćemo se truditi da radimo na dodatnom povećanju kapaciteta za testiranje, na dodatnom testiranju na našim granicama, kako bi i tu povećali i pojačali kontrolu. A ono što je takođe važno da kažem je da ćemo mi i danas tokom dana, neke sastanke smo zakazali i kasno sinoć, razgovarati sa svima onima koji su u privredi posebno ugroženi ovim merama, dakle dodatni razgovori sa ugostiteljima, ali i sa ljudima koji su se okupili u nedelju pred Skupštinom, dakle i muzičarima, fotografima i svima onima koji izuzetno trpe zbog ovakvih mera, mera koji su zaista neophodne da bi zaštitili zdravlje i živote naših ljudi, da bi zaštitili naš zdravstveni sektor. Dakle, ne, vrtići ne možemo da zatvoramo, vrtići nastavljaju da rade, opet maksimalan oprez, koliko god mogu da se poštuju protivepidemiološke mere. Ako postoje vaspitači ili vaspitačice koje nisu još uvek vakcinisani, molim da nam se obrate da to završimo u maksimalno kratkom roku. Dakle, vrtići nastavljaju da rade. Niži razredi osnovne škole, najverovatnije ćemo od ponedeljka preći tu na online nastavu, najverovatnije, zato što je to sada preporuka
čvrsta preporuka, rekla bih, stručnog dela kriznog štaba. Nismo to doneli od sutra, zato što je ipak potrebno neko vreme da se to pripremi, a i potrebno je da se roditelji organizuju, ali najverovatnije od ponedeljka će niži razredi osnovne škole preći na online nastavu, makar 7 dana, pa ćemo opet videti. Znate, meni je s jedne strane žao što mi zaista kontinuirano menjamo ove mere. Verovatno bi najlakše bilo da kao i nekim drugim zemljama kažemo ovo je sada na snazi do 1. aprila i to će biti tako, ali opet, s druge strane mi je drago zato što se zaista svakodnevno trudimo da nađemo najbolji mogući balans. Ja sam uverena da uspevamo. Videli smo neke druge zemlje u kojima više ni lockdown ni potpuno zatvaranje ne daju više nikakve rezultate zato što ljudi jednostavno to neće da poštuju. Ne mogu ni mentalno to da poštuju i imate onda i tako jak udar na zdravstveni sistem, a opet imate i ogroman udar na privredu. Mi pokušavamo uvek da nađemo taj balans, dakle zbog toga nekako se trudimo da, opet bi nam danas bilo najlakše da kažemo niži razredi osnovne škole od sutra kreću na online nastavu, ali smo, evo, o tome smo danas razgovarali, razmišljamo i o roditeljima, porodicama, te dece koji isto tako treba da se organizuju, pored toga što mi možemo to da uradimo od sutra, dakle obrazovni sistem je spreman, ali pokušavamo zaista da sagledamo aspekte, sve aspekte svake naše odluke. Što se tiče najmlađe dece, vrtići će raditi i nastavit će da rade. Što se tiče nižih razreda, dakle od 1. do 4. razreda, zato smo ostavili ovih nekoliko dana da vidimo kako je najbolje da se organizujemo. I kao i do sada, zaista sve opcije dolaze u obzir. Mi ćemo se truditi onda i da sve škole budu zatvorene, ali ako negde postoji baš ozbiljna potreba da vidimo kako možemo da uradimo. Ovo su vanredne okolnosti, moramo da vidimo kako možemo da pravimo i u tom i u svakom smislu kompromise da roditelji mogu da nastave da rade, a da deca budu bezbedna, sigurna, zaštićena. Što se tiče skijališta, restorani, kafići u skijalištima se zatvaraju, ne radi ništa, osim naravno hotela, ali u hotelima samo i striktno za goste hotela i tu ćemo pojačati i dodatno inspekcije. Skijališta rade, iako medicinski deo kriznog štaba zaista zahteva da se iz skijališta u potpunosti zatvore, i ja i dalje mislim da se na stazi, da nije realno da se neko zarazi na stazi sa svom onom punom opremom, već da se ljudi zaražavaju u kafićima i restoranima. To ćemo sada zatvoriti, kao što smo zatvorili za vikend, pa vidjet ćemo. To je isto stvar kompromisa. Mislim, ja verujem da će krizni štab da insistira da se skijališta zatvore u potpunosti, vidjet ćemo koliko je to moguće, ali to je tema koja ostaje otvorena i ostaje na stolu. Apsolutno je reč o kompromisu. Dakle, ovo je kompromisno rešenje, ali mislim da su sva naša rešenja do sada bila kompromisna. Prihvatio je medicinski deo kriznog štaba i dalje podvlačeći da oni stoje iza toga da su ove mere, ali na period od 14 dana, u stvari prava mera. I rekla bih vam još jednu stvar. Rad ovog kriznog štaba je naravno u ovakvim okolnostima zaista izuzetno težak i mnogo se u medijima spekuliše o tome koliko su žustre sednice kriznog štaba, koliko ima rasprave između, rekla bih, i političkog dela, privrednog dela, stručnog dela, ali to je sasvim normalno. I rekla bih takođe jednu važnu stvar u vremenu kada govorimo o nedostatku dijaloga u našem društvu, da je rad ovog kriznog štaba, mislim, za sve nas pravi primer toga kako se radi u teškim okolnostima i kako se postižu kompromisi i kako se onda gura dalje. I kako ljudi slušaju i čuju jedni druge i ne kažu, e dobro, zato što je ovo kompromis i zato što ja nisam izgurao svoje, ja napuštam ovaj krizni štab. Ne, svima je jasno koliko su ove mere teške, koliko
one jesu i moraju biti stvar kompromisa, ali svi i dalje sedimo u tom kriznom štabu, svi i dalje razgovaramo, svi i dalje sučeljavamo svoje poglede i svoje argumente. I svi sa ovih sednica kriznog štaba izlazimo, rekla bih, pomalo nezadovoljni, ali zajedno gurajući dalje i zaista svedoci smo toga da one daju dobre rezultate, zato što je opet da nemamo kompromisna rešenja ili bi privreda u potpunosti propala i ne bi imali toliko radnih mesta ili bi sa druge strane potpuno pukao naš zdravstveni sistem. Ovako svi zajedno i dalje držimo glavu iznad vode i to je ono što je važno. I opet dajemo šansu masovnoj vakcinaciji, imunizaciji stanovništva da bi iz ovoga izašli što pre. Tako da, da, imamo i mnogo rasprava, imamo i žustre rasprave, ali dalje zajedno guramo dalje i mislim da je ovo primer kako treba da se vodi dijalog i kako kompromisima ipak vi idete napred u pravom smeru. Znači, intencija je da povećamo kapacitete testiranja i posebno na granicama kako bi svi koji ulaze u Republiku Srbiju bili testirani. U ovom trenutku pravimo plan kako to da uradimo i čim budem imala konkretne informacije, ja ću vam javiti, tako da ćemo u okviru tog plana i gledati da li to treba da bude o trošku države ili o trošku ljudi koji se vraćaju u zemlju, da li tu naravno treba da pravimo razliku između naših državljana i stranih državljana. Ja se nadam da ćemo taj konkretan plan imati do početka sledeće nedelje i da vidimo da zaista udesetostručimo kapacitete za PCR testiranje u Republici Srbiji. Ja sam juče imala čak dva sastanka sa predsednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem da razgovaramo i oko ovih mera i oko toga kako će to uticati na našu privredu, ali kako će uticati na naše ljude, kako će uticati na mlade ljude koji u tom smislu zaista najviše trpe i osjećaju psihološki da im prolazi mladost u ovom COVID režimu. Razgovarala sam takođe i sa njim i sinoć kasno sa ministrom financija, imali smo nas troje sastanak oko dodatnih mera podrške ugostiteljima, muzičarima, vlasnicima bioskopa, dakle opet svima onima koji posebno privredno trpe zbog ovoga. Ja ne mogu ništa da obećam, osim da ćemo se zaista truditi da svima njima koliko god moguće dodatno pomognemo da prežive sve ovo i na kraju krajeva da izađemo iz ovoga kao pobednici. Očekujemo da u narednim nedeljama i ova masovna vakcinacija krene da daje ozbiljne rezultate, da brojevi krenu da stagniraju i da onda možemo nekako da izađemo iz svega ovoga. Naravno, nećemo moći da proglasimo pobedu ni dok čitava zemljana kugla ne stekne kolektivni imunitet. Vakcinacija ne ide u svim zemljama, pa ni u svim zemljama Evrope dobro kao što ide u Srbiji. To će nama i kada bude prošao problem kod nas dodatno praviti problem, ali o tom potom, kao što vidite, trudimo se zaista svaki dan da pokušamo da nađemo najbolji odgovor na krizu u kojoj se nalazimo. Konačno i dalje apel za vakcinacije. Jedini put iz ovoga je vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. Ja sam zadovoljna kako teče vakcinacija u Republici Srbiji. Imamo svaki dan između 10 i 12.000 novo prijavljenih ljudi za vakcinaciju. Imamo naravno i veliki broj ljudi koji se ne prijavljuju putem portala e-uprave, ani putem call centara. Zbog toga smo od subote krenuli, nakon dobrog iskustva iz Sremske Mitrovice i Kruševca, krenuli da otvaramo punktove za one ljude koji se nisu prijavili. To dosta dobro ide. Zamolila sam juče predsednika Vučića da ponovo iskoristi svoj uticaj i zamoli
partnere iz Narodne Republike Kine da nam ranije pošalju dodatne količine Sinopharm vakcine, zato što je dodatni kontingent od 500.000 vakcina trebao da dođe početkom aprila, ali da pokušamo da to dođe krajem marta, da bi se ovaj trend vakcinacije nastavio. Mi smo juče dobili neku količinu, određenu količinu, oko 16.380 Pfizerovih vakcina. To je nama ni za jedan dan. Mi ćemo u ponedeljak, sada 22. marta, dobiti dodatni kontingent od skoro 60.000 Pfizerovih vakcina. Očekujemo do kraja nedelje dodatne Sputnik vakcine. Imamo još uvek AstraZeneca, koja je odlična, fantastična vakcina, ali nažalost zbog negativne kampanje naši ljudi, neki se razmišljaju da li da se vakciniš ovom vakcinom ili ne. To je fantastična vakcina, brzo stvara antitela, brzo štiti, revakcinacija tek posle 12 nedelja, ali upravo zato što ona toliko brzo stvori antitela, tako da molim ljude da budu sigurni da je to dobra vakcina, da veruju i svojoj agenciji za lekove i medicinska sredstva. Mi smo uvereni u potpunu sigurnost, bezbednost te vakcine, Svetska zdravstvena organizacija takođe, tako da molim ljude da ukoliko na punktovima postoji ta vakcina, da nemaju dileme i da se vakcinišu. U ovom trenutku svaka vakcina je bolja nego da ostanete u potpunosti nezaštićeni.